Pa u posljednje vreme nisam imao priliku da sa Vojkanom Aleksićem razgovaram ovde u studiju. Obično smo se viđali na treningu i na utakmicama. Tek nekako se termini približili, sreda utakmica, juče četvrtak. Nisam bio siguran da li je trening ili slobodan dan, tako da sam to popodne iskoristio da odspavam, da odmorim malo od ovih muka. Pa smo dogovorili danas prepodne ovde u studiju malo popričamo o svemu do sada, s obzirom da ćemo imati više vremenskog prostora. Naravno da bi još jednom, juče smo se čuli, razgovarali, imali ste priliku da malo popričate sa igračima, da malo spustite, da tako kažem, loptu na zemlju. Ja sam rekao juče da je prava šteta i da smo se tužni vratili sa ove utakmice, jer umjesto da Radnički dobije, izgubio je. Ali kako ste vi sveukupno meč videli kao jedan događaj, dva tima koji žele da budu prvi? Događaj kao događaj svakako pokazuje da možda i jedna i druga ekipa zaslužuju po onome što imaju, po ambijentu celokupnom zaslužuju da igraju veći rang, jer sigurno i u tom višem rangu malo ekipa koje mogu da naprave takav ambijent. Iz te strane bi nam bilo draže da smo i rezultatski bolje prošli, a zaslužili smo potpuno. Naravno, posle takvog poraza utučeni su svi igrači, jer oni kao akteri utakmice sigurno snose i najveću odgovornost za rezultat bilo kakav da bude. Ja ono što je do mene bilo, što sam pokušao da ih vratim u normalan kolosek, da moraju, koliko god to bilo bolno, moraju da zaborave tu utakmicu, da se okrenemo svim ovim narednim utakmicama koje dolaze, jer naše razmišljenja su takva. Ako se jednostavno, ako je Dinamo toliko moćan kao naš konkurent da može da izgura sve te utakmice do kraja, a ide u teži deo rasporeda u odnosu na nas, onda će verovatno na kraju da se da konstatacija neka da su oni možda potpuno zaslužili to. A sa druge strane, ja sam mišljenja da možda oni i neće moći da imaju sve pobede do kraja, zato mi moramo da se okrenemo sebi i da nas sada manje zanimaju njihovi rezultati, neka budu takvi kakvi su, mi na njih ne možemo da utičemo, ali svakako možemo da utičemo na našu igru, na rezultate naše ekipe, a nema razloga da se krije da nam je cilj da sve ove utakmice, ima ih 9 do kraja prvenstva, da sve utakmice pobedimo, i ja mislim da bismo u tom slučaju mogli da iskoristimo neki njihov kiks i da mi se ponovo vratimo na prvo mesto. Da li će to biti odmah u narednom kolu jedan od tih kikseva, da li će biti negde tamo na kraju, to neka bude njihovo, mi moramo da radimo ono što je do nas. Moram da kažem da fudbal na jugoistoku ili fudbal u Srbiji nekako treba razdvojiti na nekakve delove u onom smislu. Jedno je, ajmo ljudi da stvorimo uslove da se igra fudbal i da pobedi onaj ko je bolji, ko igra bolji i ko da više golova. I onaj drugi deo gde postoje neke više sile koje direktno ponekad utiču na ishode mečeva, što je bolno i što na neki način vređa sve one koji vole fudbal. Nažalost, ovih drugih elemenata je bilo, da li će ih biti nadalje, o tome čak ne smijem ni da razmišljam, tako da smo veoma često osuđivani, vas je čak i Panterić, trener Dinama iz Vranja, napao upravo zbog tih nekih naših razgovora na portalu koji se čitaju po Srbiji i preuzima srbijasport.net, ali ono što treba reći Piroćancima da znaju, to je da je Radnički sve utakmice odigrao čisto, igrao fudbal, što je jako bitno i što je ponos za nas, to je jedno. Drugo, zašto se neko u fudbalskoj javnosti ne pita da samo na kladionicama nema utakmica Srpske lige Istok, a kad ih ima, onda su tu samo utakmice Radničkog i niko više. I treća stvar, ja sam o tome razgovarao i sa ljudima iz lokalne samouprave. Izdvajaju se značajna sredstva da se vaspitavaju mladi. Fudbal, sport, vaspitava mlade. Koliko vi deci imate u Radničkom? I ukoliko se na takav način gleda na to, da se nekome otima, da se razvija, onda je to neka teška životna, ne samo sportska nepravda. Pa u tom smislu, ovo što ste rekli,
ajde da dobijemo 9. A šta ako na drugoj strani se dogodi nešto drugo, što neće biti dovoljno da dobijemo 9. Eto, to je moja dilema i zbog toga me neki i u Pirotu, koji navodno vole radnički Pirot, osuđuju, i zbog toga me neki u Nišu ili u drugim gradovima također osuđuju i pišu na portalu. Ono što znam, to je da je radnički sve do sada u ovom prvenstvu odigrao čisto. Jeste i ne samo ovom, nego i u... Ja govorim sad o ovom prvenstvu. Prvenstava unazad 2-3 godine, ali u ovom svakako. I svaku će i do kraja odigrati, bez obzira što kakva bude situacija, kakva bude bodovna razlika, borili se mi do posljednje kola za prvo mesto ili ne, svakako ćemo tako i igrati. Moje nade su poduprte tim što u razgovoru sa nekim mojim prijateljima koji su u tom nekom fudbalskom svetu, informacije koje imam od njih je da će malo drugačije izgledati to suđenje, malo drugačije nego što je možda to do sada bilo, jer neko konačno polako shvata da to i takav način tretiranja svih utakmica u ovom rangu, pa i u višim rangovima, može samo da donese dobro srpskom fudbalu, i to je moralo da se radi i ranije. Svedoci smo da se nije baš tako radilo. Iskreno se nadam da je ovo neka prekretnica i da će ovde stvari biti mnogo čistije. Pa ako nam te stvari čiste donesu rezultat koji mi i zaslužujemo i želimo, onda će to biti svakako, vrlo brzo će se odraziti i na sveukupan fudbal, na sveukupne odnose u fudbalu. Naravno, ima tu ljudi koji mogu da urade nešto, znate već, postoje nekad dogovori između dva kluba, pa ćemo mi lagano, a vi ćete da nas dobijete. Pa to tri su stvari, za tri. Tri za tri, to su stvari na koje je teško uticati. Pa ta javna tajna, nema dokaza. Tako je, ali se verujem da ako stvari krenu da se čiste od ozgo, da će jednog momenta i takvi shvatiti da je bolje da igraju fudbal, pa da na taj način vide gde su, da vide gde im treba poboljšanja u radu, gde im treba poboljšanja u stručnom kadru, u igračkom kadru, da se ponovo vrati sve na svoje mesto, da se fudbal igra radi fudbala. Druga moja teza koja je u ovom trenutku na brojnim utakmicama dokazana, to je da u Srpskoj ligi Istok ima dobrih momaka, kvalitetnih sudija. Ima sudije koji mogu lagano, ladno da sviraju i prvu ligu i super ligu. I ona devojka Ana Minić, kako se zove, i Bojan Milić, i da ih nabrajem. Ima 7-8 odličnih sudija. Dakle, sudije koji, ako bi radili po pravdi Boga i sudili pravedno, da bi to bilo izuzetno dobro. Ja sećam utakmice, koje je to bilo, jedan dečko, da li iz Paraćina, iz Ćuprije, što nam je sudio. Da, iz Ćuprije. Oduševljen sam bio, ja ga ne znam kako se zove. U Trsteniku sad momentalno ne mogu ni da se setim. Bivši fudbaler bio. Tako je. I ono je bilo nauka kako je on sudio. Pre dva kola sam hoću da kažem. Da, sad moramo budemo iz poštovanja, iz pijeteta prema čoveku koji nije više među živima. Evo, Đorić je danas u žurnalu rekao neke stvari. Postoji javna tajna u fudbalskoj Srbiji, pre i posle. Ono što također želim da ovoj priči dodam, a to je da sad počinje da bio, ja sam mislio da je to samo za derbi Dinamo Radnički. Došao je čovek sa liste, Dejan Anđelković. U prvom poluvremenu je bio Dejan Anđelković, a u drugom poluvremenu mu je nedostajalo neko ime u prezime, neko slovo. Nije bio isti čovek u nekim sitnicama, on nije oštetio nikoga, ali u nekim sitnicama je majstorski to radio, a to oni znaju da rade. Tako da, šta mi se ne sviđa, evo sad sam ponovo video da je prazno, da nema jedino u rubrici Timočanin Dinamo Vranje, nema, i ponovo čujem da će ponovo doći sudija sa liste. Zašto podcenjuju ove naše momke koji sudi? Naše razmišljanje i naši komentari upravo posle ove utakmice jesu, da kažem, na samom početku. Se silom neka pravda nameće ili silom nešto drugo? Radnički nije oštećen u
Vranju. Međutim, po onome, da, ni jednom odlukom, osim nekih sitnica koje da, mogu onaj, da se podvedu kod greške, onaj star sleže je karton, za sudjev za prekršaj. Međutim, ja kažem, to sve, iako se dešavalo možda nešto i u našu korist, a da je bilo greška, mi to podvodimo kao, kao greške i normalno je da svako ko se bavi bilo kakvim poslom i greši. Međutim, nešto do čega smo, zaključak do koga smo došli, gledajući suđenje tih sudija sa Super lige i gledajući, pa boga mi smo se setili petro sudija u, u ovoj našoj ligi koji bi isto tako na isti potpuno način obavili i možda, znate kako, kad dođe sudija sa više liste, on na toj utakmici nema ni posmatrače, nema ocenu, nema ništa, on je tu došao da pomogne nekome da odradi posao kako treba. On nameće svoju atmosferu. Vidi se pre svega po njihovom kretanju i trčanju. Ako sudi Superligu, sve odluke su mu donešene kada ih je video sa najviše 10 metara udaljenosti, a ovde donosi odluke i sa 40 metara, vidi, znači zalaganje im nije takvo kakvo jeste, govorimo o tim nekim tehničkim detaljima takvog suđenja. Ima sudija, pomenuli ste i Bojana Milića, pomenuli smo i tog momka iz, iz Čuprije koji nam je u Trsteniku sudio kad, smo mi, poraženi, odlično, kad smo mi poraženi u Trsteniku, kad sam ja prvo išao da čestitam njemu, da mu zahvalim na takvom suđenju i ima takvih sudija još u ovoj ligi, samo i njih treba treba gurati u pravom pravcu, u pravom smeru da sude onako kako znaju, a znaju jer ipak su oni u zadnje vreme se te sudije školuju na pravi način, imaju kvalitetne seminare, imaju kvalitetne testove, fizički, norme za testove fizičkih sposobnosti su im maltene u rangu sa igračima kakve oni polažu, tako da, da imaju stvarno sve preduslove. Javna je tajna, da, šta ne da treba mogu da se, da budu kako treba. Javna je tajna i šta ne treba da se radi. Mogu da odgovaram za ovo krivično. Da, i uvek pitanje da li si dobio nalog ili si, nisi dobio nalog. I onda im lakne kad dođu da sude utakmicu, oni su dobili nalog. Onda sam sam na svome 90 minuta pokazat ću da znam da sudim. I drago mi je da u Pirotu nikada niko nije dobio nalog da, da sudi za Radnički, što, što je pošteno. I postoji ono drugo, famozno, što je ostatak, a to je da im se i u poluvremenu ponekada da nalog, u 0-0, ej, šta to radiš tamo. Tako da, evo, to su neke detalji iza kojih stojimo vi i ja, bez obzira što vas je gospodin trener u Vranju napao, ali on je napao zato što je negde sebe prepoznao, ja sam ga i pomenuo, da je on zet toga i toga i da je on kroz ovo prvenstvo pomagan, sviran mu penal jedan, sviran mu penal drugi i tako dalje. Neka dokaže da nije tako. I neću da ulazim u to koja linija iz kog grada gura sve to sada, ali neka ostane tako. Ovo ću staviti na portal i neka gospodin Pantelić sve ovo presluša i neka sebe stavi pred ogledalo, pred zrcalo i neka pita koliko je sve ovo pošteno, koliko nije. Ama baš me briga. Ja sam se sakrivao 90 minuta da prenosim utakmicu, jer da je on znao da sam i ja tu kad je razgovarao sa vama, pretpostavljam da bi bilo svega i svačega, ali ja nisam bitan, bitno je boriti se za fudbal. Dakle, ovo je priča koju sam bio dužan da kažem, ajmo sad na ono drugo. Jesmo izgubili, dolazi Sinđelić, neugodan rival, imate neke probleme u ekipi personalne, ne znaju Piroćanci da, da Spasić treba da ide na Island uskoro, da ima još nekih detalja. Odjednom se pojavljuju veliki kadrovski problemi, ja se bojim samo da, odnosno ne da se bojim, neće se mnogo osetiti, mnogo kažem, ali prebrodit ćemo mi to sa tim mlađim igračima, sve te nedostatke. Međutim, problemi koji nam sada isplivavaju zato što smo bili sigurni u toku zimskog prelaznog roka da imamo sve ono što nam treba, pokušali smo još par igrača za koje se sada ispostavlja da bi nam bili i te kako korisni, i te kako značajni, međutim nismo uspeli da dovedemo ništa više praktično od onoga što smo imali. Mi sada imamo samo tih pet igrača sa strane, imamo dva golmana jer nemamo u našoj školi. Voja Ilić je otišao tražeći verovatno mesto pod suncem sebi. U našoj školi se naziru golmani tek oni koji su mnogo mladi, koji još nisu stigli čak ni do kadetskog uzrasta, koji bi mogli da zadovolje kriterijume seniorskih takmičenja.
Mi sada imamo dva golmana sa strane, imamo Bojana Stamenkovića sa strane koji igra, imamo Slobodana Stojkovića, imamo, zaboravit ću, nekoga Uroša Momića. Naravno, to su igrači koji imamo sa strane. Ma da, ja nikada nisam pravi razliku koja je... Kažem, u smislu tome da u Vranju igra recimo 14 igrača sa strane i to kako sa strane, to je sve sa tih nekih beogradskih klubova dovođeno iz višeg ranga i tako. Tako da, s te strane mi radimo lepu misiju. Dešava se da nam uđu 16-godišnjaci, 17-godišnjaci, na njih će Radnički svakako računati. Neće biti Radničkom teško, iako igra viši rang, neće mu biti toliko teško, jer neće nikad morati da dovodi ceo tim sa strane. Adekvatna pojačanja, potrebna pojačanja i to je nešto što Radnički krasi, a ne vidim da krasi i neke druge klubove, čak koji su već u tom višem rangu, jer gotovo ceo tim dovedu sa strane, a onda se taj tim iz nekih razloga ospe, pa onda nastane tu velika praznina, a onda za kratko vreme isti ti klubovi promene dva ranga niže i onda ih više nema, maltene, na mapi Srbije. Radničkom to sigurno neće da se desi, jer Radnički to radi drugačije. Dotekli smo se i toga da sada ulazimo u neke probleme. Spasić će igrati još dva kola i posle odlazi na Island. Mi smo to znali još i u zimskom prelaznom roku, međutim nismo uspjeli da dovedemo neke adekvatne zamene za njega, jer smo tu svakako računali na Filipa Đorđevića u prvom planu, koji se povredio pred sam početak prvenstva i još uvek nije spreman za takmičarske utakmice. Došao je Filip Tolić i on se Filip povredio. Tjelić, on je imao isto povredu zbog koje je morao da pauzira gotovo mjesec dana. Sada imamo Denisa Ristova, recimo, koji ide iz utakmice u utakmicu, iz povrede u povredu. Sve povrede su brutalni startovi, sve povrede su udarci. Davidovića, koji takođe povređen, to su sve igrači, znači i Ristov i Davidović, koji su u Vranju morali mimo plana, mimo onoga što smo mi planirali da radimo, morali su mnogo ranije van terena, te neke prinudne izmene znaju da poremete neke stvari koje se planiraju, jednostavno da nismo morali da imamo prinudne izmene, ja tvrdim da se taj produžetak, odnosno ja bih povukao takve poteze, da se taj produžetak u kome smo primili gol ne bi ni uspeo da odigra, jer bismo radili jednu za drugom izmenu. Sve to mi sada, tako je, sve to sada mi nemamo na raspolaganju i koliko god mi sigurni bili u tu utakmicu da ćemo je dobiti protiv Sinđelića u Pirotu, igrači znaju da se najteže dobijaju te unapred dobijene utakmice i oni su svesni i danas ću ponovo potencirati to na treningu i sutra na treningu da moramo i tekako da damo maksimum kakav dajemo na svakoj utakmici da bismo pobedili tu utakmicu, da bi nas takva jedna dobra igra i pobeda posle vodila da možemo u Negotinu opet da idemo na pobedu. Ja imam dobra iskustva u Negotinu, nažalost Radnički između dva moja boravka ovde u Radničkom nema takva dobra iskustva, ali ajde neka se takvo jedno moje iskustvo. Nemanja Ivanov ima parne kartone. Nemanja Ivanov ima parne kartone, mi ćemo posle ovu utakmicu će umjesto njega igrati Spasić, za narednu ćemo već videti šta će i kako da se dešava, tu se čak kod njega se pojavljuje pored parnih kartona opet povreda neka. Kažem, mnogo problema, mnogo povreda, sreće samo što imamo dosta veliki broj na broju igrača, inače već bismo ušli u problem da nemamo ni pun onaj protokol, kako to mi kažemo. Biće tu i tekako prilike, vidjet ćete do kraja sezone. Dobro, imate i neke ustupljene igrače koje možete da iskoristite. Možemo da ih iskoristimo i verovatno ćemo, i to je opet pokazatelj da to ustupanje igrača uopšte nije prazna priča, to je vrlo značajna stvar za njih, jer oni praktično iz drugog prvenstva automatski mogu kao spremni da uđu ovde. Da li Filip Tolić može da izdrži napor? On je spreman, on radi već sa ekipom i svakako će polako dobijati šansu, vidite kako tu i kada dođe do tih mnogo velikih kadrovskih problema i kadrovskih izmena igrača, mi moramo da razmišljamo o tome da se ne tumba mnogo tim, da igraju igrači koji su na tim nekim mestima igrali.
svakako će dobiti šansu, jer vidi se da nama na tom mjestu će trebati dosta igrača. Mi trenutno za, ako isključimo sada da Nemanja Ivanov neće igrati, da će Spasić morati da igra njegovo mjesto, Davor Petrov da se eventualno vrati u taj vezni red kako je odigrao posljednje dve utakmice ovdje u Pirotu. Tu još imamo samo Filipa Tolića, Darka Vasića, na tim mjestima zadnjih veznih igrača imamo opet od mlađih koji se tu nameću, Miloša Spasića, Apostolovića, sve nam se to svodi opet na te naše igrače i vratit ćemo se na onu priču kada sam ja rekao da sve oni ulazci u igru tih mladih igrača ovdje u Pirotu, kad god smo se zato pružila adekvatna prilika da ih na pravi način ubacimo u tim, da na pravi način osete prvenstvene borbe u srpskoj ligi. Rekao sam uvek, ko zna kada će nam trebati i u kakvim utakmicama će nam trebati, pokazuje se već polako da će doći neke utakmice kad će nam oni biti vrlo, vrlo značajni. Jako ste vi rekli, završavamo, jako ste vi rekli da ćete gledati samo sebe, morat ćemo da pratimo i šta radi konkurent. Timočin iz Knjaževca se bori za goli život, za opstanak, Dinamo ide tamo. Nije nas Dinamo, Bog zna kako, ubedio protiv Sinđelića u Nišu da može drugo poluvreme da izdrži kako bi trebalo. Ne znamo ko će suditi utakmicu, da li će ponovo doći neko sa više lige, svakako sa više liste. Da, zašto baš tamo i zbog čega je to, ajde neću ja komentarišem, ali dakle, ova nedelja može bude veoma bitna iz brojnih razloga, pa ćemo da sačekamo da stigne ponedeljak, pa ćemo onda da nastavimo razgovor. Gospodine Aleksiću, ja vam želim da nastavite da vaspitavate vaše igrače da igraju fudbal. Ljubitelji fudbala u Pirotu su već na to naučili. Prošli put mi je vaš kolega Miljojko Gošić rekao da mu je drago kad dođe u Pirot, jer se onda raduje fudbalu, jer vidi fudbalsku atmosferu, jer vidi korektne odnose, vidi uvek dobro suđenje ovde, tako da, eto, ako ništa drugo, neka nam to bude neka satisfakcija, da ćemo pošteno proći kroz ovu muku. Jeste to svakako satisfakcija, ako to kaže jedan Mikica Gošić, koji je trenerska veličina i kome ja skidam kapu u tom poslu, a nema mnogo takvih, dozvolit ćete da malo cenim i sebe, ali on je svakako jedan od koga ja stalno učim i u svakoj utakmici protiv njegove ekipe imam šta da učim. To mnogo znači i verujem da i to pokazuje da Radnički ipak jeste na pravom putu. Još 9 kola do kraja, da verujemo da ništa nije sigurno bez obzira na trenutnu matematiku. Nije sigurno, ali kažem, mi moramo da se usresredimo i mi imamo, to kad kažem da mi dobijemo sve utakmice do kraja, možda neće ni trebati da dobijemo sve do kraja, ali hoćemo. Ja imam iskustava nekih kada sam u Boru bio trener, izgubio sam jedan derbi smo odigrali nerešeno, na kraju je tada Bor bio prvi sa 9 bodova prednosti, upravo zato što naši konkurenti nisu mogli da odigraju na pravi način te utakmice protiv takozvanih slabijih klubova, odnosno klubova koji su u tom momentu plasirani malo niže. Nadam se da će i ovog puta biti tako. Mi ćemo gledati sebe i gledat ćemo da stvarno sve te utakmice do kraja dobijemo, a to je realno. Evo, dragi slušalci, dragi gledalci portala, bio razgovor s povodom, otvorili smo malo dušu, rekli po nešto što se možda nekome neće sviđati, ali, nažalost, u ovom trenutku to je taj srpski fudbal i mi dalje ili na neku drugu stranu van toga ne možemo. Hvala lepo i sa srećom u nedelju. Hvala vam.